Pa meni je drago da se, da tako kažem, tradicija nastavlja, jer mi smo od Bebca dobili već jednu plaketu pre 2 godine. Ako se uzme da smo sada ponovo proglašeni na jugu za jedno od najboljih porodilišta, to je velika stimulacija za nas da nastavimo dalje da radimo. Vi sami znate da je u opremu uloženo dosta, počeo je grad Pirot, Ministarstvo zdravlja puno pomoglo, tako da je naša oprema uglavnom zanovljena i u prosek starosti opreme u našem porodilištu između 3 i 5 godina, što su čak i evropski standardi. Ono što nama ostaje da rešimo probleme uslova porodilja, mi smo ove godine renovirali još 2 sanitarna čvora, tako da u ovoj jedinici gde smo sad imamo renovirana 4 sanitarna čvora, što značajno poboljšava, a poboljšani su uslovi, smo nabavili sve nove krevece krajem 2018. godine iz prekogranične saradnje i projekta koji je sprovelo Centar za socijalni rad u Pirotu.